Hladan period godine veoma je težak za pse koji žive na ulici. Hrane i vode je malo, svakodnevno im prete promrzline i bolesti, a mnogi od njih su dočekali jesen bez ikakvog zaklona. Kako im pomoći u predstojećim hladnim danima, pratimo u prilogu koji nam donosi naša dopisnička ekipa iz Niša. Pse koji su slobodni u urbanim sredinama napustili su vlasnici ili su na svet stigli negde napolju. Oni koji žive na ulicama dobro su prilagođeni tom načinu života, međutim kada se temperatura spusti i dođe hladno vreme, nastaju problemi. U Srbiji taj broj čini oko 10.000 napuštenih njuški. U Nišu je još uvek nepoznat broj, dok prihvatilište za pse broji samo 80 mesta, pa su mnogi prinuđeni da se opet vrate na ulice Niša i čovekovu milost. Prvo i osnovno da nahranimo te pse, granule za pse sada nisu skupe, iako su dostupne, mogu da se kupe, tako da oni mogu da nahrane pse, da ih napoje. Apelujemo na građane da oni čini je sa hranom i sa vodom ne ostavljaju na javnim površinama, oni znači prosto mogu da nahrane napuštene pse i da to počiste za sobom. Naravno, ima puno ulaza gde ljudi puštaju pse koji tu godinama žive, da oni ulaze, da tu prespavaju. Ti psi su jako mirni. Ja sam imala priliku da sa ulice dovedem psa kući, da prosto bude kod mene noću kad je hladno. Oni non stop spavaju zato što je to njima odjednom sigurna zona. Znači, im je toplo, nema nikakvih opasnosti. Oni se tu lepo zgreju, jedu i onda idu dalje svojim putem. Naravno, nemamo mi mogućnost da udomimo sve pse sa ulice, ali eto jednostavno nekim lepim radnjama i nekom pažnjom možemo da im poboljšamo kvalitet života na ulicama, pogotovo u tim trenucima. Veterinari kažu da ukoliko psi ne jedu, opada im telesna masa, a tada se povećava mogućnost da će se smrznuti. U takvim vremenskim uslovima najvažnije stvari za njih su hrana, voda i sklonište od vetra. Dani pred nama pružaju nam priliku da budemo humani i pomognemo napuštenim životinjama iz ulice, bloka ili kraja. Potrebno je samo malo volje, jer naše malo može da spasi nečiji život. Za Happy televiziju iz Niša, Marija Janković.